Evo, u manastiru Sveti Đorđe i naravno našla ja odmah drugara mačka, našla ja drugara. Mnogo je lepo ovde, stvarno je divno, crkva je stara, baš stara, iz vremena Turaka. Eto, ovde nekad bio i hotel i bazen i svašta je bilo. Ja sam mađak, jednog panter, mađak, panter. Danas imamo mužu i meni rođendan i onda smo izašli da šetamo malo po topličkom kraju. Evo mačak mi se u nervuziju, mislio mačak. Ajde da ga pustim. Evo ove, bili do Prokuplja, došli ovde podno Jastrebca, manastir Svetog Đorđa. Divan stari manastir, slikala sam ima dosta fotografija. I eto... Mnogo nam je tužno sve ovo. Predivan kraj, predivna priroda, a zapostavljeno sve tužno, trošne kuće. Gde su započete kuće, ali zaustavljena gradnja stoji. Mnogo ruine, mnogo tuge, ljudi moji. Ništa se nije ulagalo, ovo je naš predivni, predivni toplički kraj. Trebalo bi nešto i da se promeni. Eto, tako i srećan rođendan mom mužu i meni. Ljubim sve. Ćao. Ene crkve, to je gore manastir iza mene, crkvica, mnogo lepa. I kad hoćete da uđete, morate da se sagnete ovako. Tako. Ćao.